Ćao. I pošto ja nisam iskoristila 31. oktobar da vam spremim nešto za Halloween, moram da vas pozovem da dođete danas do naše radnje ako ste iz Beograda, zato što sam ja pravila Team Day. Biće, mislim, zanimljivo da nas vidite malo drugačije našminkane i obučene. Tako da ja sam svoj deo Halloweena svakako odradila. A danas ćemo pričati o mojim favoritima ovog meseca. Tako da bez puno priča prelazimo na njih. Dve stvari koje ja ovde imam su Freemanova maska za ruke i peeling za ruke i za noktice. Ja sam ove proizvode kupila u Crnoj Gori, nisam sigurna da ih ovde ima, tražila sam, nisam ih videla. Tako da, jedan apel na distributere, ako kojim slučajem ovo stigne do njih, zaista ova dva proizvoda su fenomenalna. Cena je, mislim, bila 3 ili 4 evra po komadu za 125 ml proizvoda, tako da je stvarno vrlo isplativo. Ova maska za ruke meni stoji pored kreveta, zato što je prosto velika, da je ne bih nosila sa sobom, ali bih koristila više puta dnevno da mogu. Zašto mi se jako dopada ova maska? Zato što je, sad ćete videti, jako, jako je gusta. I sad kad ja vam ovo pokažem, to deluje užasno masno, a ona to zaista nije. Ona onako, bukvalno u roku od možda minut ili dva, se apsolutno upije. Meni je važno da imam kremu koja će se brzo upiti, neće mi mastiti, a opet će mi srediti zanoktice. Zato što su meni ruke po ceo dan, moram sredstvo za dezinfekciju, vodi, sapunu i slično. Jako su mi suve zanoktice posebno, a kući imam lenu. I onda ako namažem neku masnu, na poslu ne mogu da mažem masnu zato što će da mi ispadaju stvari i mastiću ljude. A kući ako namažem nešto masno, onda mi se zalepi otprilike pola lenenog repa za ruke i to mi jako smeta. Tako da, apsolutna preporuka za ovo, ukoliko vam treba krema koja zaista radi svoj posao, jaka je, a nije masna, vrlo brzo više ne osjećate na rukama, obavezno, dakle, ova kremica. Što se tiče ovog peelinga, ja njega držim u kupatilu i koristim ga, trebala bih malo češće, samo da se setim, otprilike jednom nedeljno se dosetim da je vreme da ga koristim. I on izgleda ovako. Potpuno je providan sa ovim sitnim, izgleda kao da je, osjećaj je kao da je recimo šećer u ulju, takav je, takav neki feeling ostavlja, takav neki osjećaj. Imate i zaista onako kad ga isperete ostavlja na rukama taj kao film prijatan i zaista onako imate utisak da su vam ruke nahranjene. Ja sam imala ranije i one rukavice, zato ono kad namažete neku masku pa stavite rukavice da se to lepo krčka, međutim ne mogu da ih nađem, ali verujem da bi recimo bila super kombinacija peeling, pa onda ova maska i te rukavice, mislim da bi mi se ruke preporodile. Dakle, apsolutna preporuka, stiže nam zima, hladno vrijeme, moramo da vodimo računa o svojim rukama. Sljedeća stvar koja mi je već duže vrijeme favorit je Macadamia No Tangle Brush, vidite mi je favorit po tome što apsolutno više nema imena na njoj. Ja sam je kupila pre jednu godinu dana, Nina mi je rekla da je odlična četka, moj guru, dizajner i sve ostalo. Ja sam je kupila u Nixu, na Nixovom štandu u Ušću, mislim da je oko 1000 dinara bilo pakovanje u kom je bila četka, malo ono ulje makadamije i mala kesica je bila pakovanje onog njihovog za kosu. Jako je volim, od kad sam je kupila ni jednu drugu apsolutno ne koristim. Posebno mi prija onako kad kao priređujem sebi spa doživljaj pa kao sad pakovanje kose i ostalo, onda ja uzmem pa sa njom lepo rašešljavam da to pakovanje lepo uđe svuda. Inače, definitivno nisam od žena koje se češljaju svaki dan, ja četku koristim kad perem kosu i posle pranja kad je sušim dok je namestim kako hoću, posle toga mi je draže nekako da je samo ovako raskupusam. Kažu da ove četke bi trebalo koristiti ili ovako u delovima, kad imate ovako čudo na glavi, ili ovako od ozdo pa da prođete ovim zupcima kroz kosu, pa onda, međutim ja to četkam kako god stignem i stvarno je odlična. Dakle, ako imate problem da se čupate, da kidate kosu, da ne možete da provučete, apsolutno preporuka za ovu četku. Da, to je ta kosa koju ne mogu se izboriti danas. Sljedeća stvar koju imam je China Glaze lak. Njega ste videli u novitetima sa sajma kozmetike. Zove se All Wrapped Up. Prelepa, onako tamno plava boja, ovako deluje da ima šljokice, ali kad se namaže dobijete one mat šljokice. U tom videu ga imam na jednoj, više ne znam, mislim na levoj ruci recimo, tako da možete i to pogledati, linkovaću vam dole. Prelep lak, baš ga volim. Sljedeća stvar.
Ove sezone, što se Carmina tiče, moj apsolutni favorit, ovo što imam na usnama. Kylie Jenner je učinila svoje da smo svi pokušali negde da joj se približimo. E sad, moje usne su jako tamne prirodno. I na meni svi neki nude Carmini deluju kao da sam umrla prošle nedelje, ili barem da sam smrtno bolesna. Tako da je meni prosto nemoguće da ja uradim ono što je ona uradila, tako da ovo je moj Kylie Jenner, ako neko pita. A ja do njega dolazim uz pomoć olovke Halfred, koja izgleda ovako. Ona je neka kao tamna, tamna boja mesa, možda malo vuče na nešto brown. I sa njom nosim karmin koji se zove Captive. Satinski je finiš, što je po meni onako najbolji izbor, u smislu i dalje je dugotrajan, opet je prijatniji na usnama od klasičnih mat karmina. I on izgleda ovako, znači za nijansu je svetliji od olovke, možda malo živahniji, ali meni se jako dopada kako funkcionišu zajedno. Eto, to je ta kombinacija. I još jedna stvar iz Meka koju jako volim. Ovo rumenilo sam kupila u Mađarskoj kada smo bili prvi put na obuci. Jako sam se smjela kad sam vidjela kako se zove. Ono se zove Peachy Keen. E sad ja onako, jel naivno sam onako brzo izgovorila to i toliko sam se smjela, rekao ja ne znam kako ću ovdje preživjeti kad treba nekome da izgovorim ime, jel, ovog rumenila. Tako sam ga zapamtila, zaljubila sam se u boju i prosto sam morala da ga imam. Boja je nešto između roze i kajsije, savršeno onako između, i ima malo nekog lepog zlatnog ocijaja. I ovo je po meni boja koja svima stoji. Ja još nisam vidjela nekoga da mu ova boja ne stoji. Tako da ako kupujete na poklon, ja ću vam uvek preporučiti da pogledate, evo ga ovde, da pogledate ovo rumenilo. Ako vam je okej da bude nešto sjajnije, to je mahom rumenilo za koje se ja hvatam svaki dan, jer ga volim, jer me ne ograničava u smislu da moram da se šminkam na roze, na narandžasto, na crveno. Stvarno je divno. Sljedeća stvar koju imam je, mislim, najstariji kozmetički, odnosno najstariji komad šminke kog se ja sećam. Kad sam bila mala, mama je koristila ovaj korektor i onda sam ja, mislim da je to bio jedan od prvih komada šminke koje je meni mama kupila. Godinama sam ga koristila, onda sam u jednom momentu prestala jer sam htjela da isprobam razno nešto drugo i nedavno sam ga pronašla. Ne znam koliko je star, ali dalje ne smrdi i dalje može da se koristi. To je Max Factorov Pan Stick, moj je u boji 13. Ne znam šta bih vam rekla, zaista, evo vidite kako je on lep i kremast. Redak korektor koji što se mene tiče funkcioniše i na podočnjacima i na flekicama i stvarno nešto najlakše za korišćenje. Samo povučem gde treba, ublendam to prstima ili četkicom kako mi je lakše u datom trenutku. Vlažan je, on lepo pokriva i dalje je vlažan, nije mat, nije previše suv da bi vam se uvlačio gde mu mesto nije. Tako da, apsolutno moje preporuke za Max Factorov Pan Stick. I posljednja stvar koju imamo za danas, gledali ste nedavno verovatno moje otvaranje paketića iz Makeup Plaze. Neke stvari sam vam već recenzirala, za neke spremam recenziju, ali apsolutni favorit iz celog tog paketića, stvar od kada sam uzela u ruke nisam se uhvatila ni jedne druge četke za tečni puder, u pitanju je Sigmina četka F80, izgleda ovako. Jeste prljava je, pošto smo se sad družile za ovo snimanje, ali rekao, ajde, nema veze da barem vidite bolje da izgleda ovako nego da sam je oprala, onda ne biste apsolutno imali ideju kako u stvari izgleda. Savršeno je zato što, evo vidite kako je ona tvrda. Ja koliko god da se trudim, ja ne mogu da je prelomim i samim tim puder ne ulazi skroz do ovde i bacate puder bez potrebe. Tako da sam ja bukvalno počela da sipam puder direktno na nju jer ne može da procuri dalje. Sipam 2-3 pumpice na nju, potupkam ovako po licu samo da ga rasporedim i onda kružnim pokretima blendam. Zaista fantastična stvar. Pokriva sve što treba da pokrije, daje onako mogućnost dodatnih slojeva. Odlična je za nas sa proširenim porama zato što zaista onako uđe u svaku tu rupicu. Košta negde oko 2500 dinara i mislim da zaista može da se meri i sa daleko, daleko skupljim četkama. Ako niste probali Sigmine četke, ovu svakako stavite na vrh liste, zaista je fenomenalno. Eto, to bi bili moji favoriti za mjesec oktobar. Vidimo se za neki dan, potrudit ću se da što prije prikupim i svoje novitete iz oktobra, tako da možete i to da vidite. Nadam se da sam vam možda nešto rekla o nekom proizvodu koji vas zanima ili vam otkrila neki novi koji biste voljeli da vidite.
To bi bilo to, vidimo se za par dana. Ćao!